Informacije su različite, čak i stavovi komšija su različiti kada su u pitanju, ja ih zovem Romčić, oni Romi tamo u 22. divizije. Prejedno mesec, dva, tri je postavljeno onaj kontejner. Gdje će odmah da me odgovori? Da, juče sam prorazio i ova tamo majka kaže, pominje nešto vodovod, ne znam šta sve, odgovorite mi. Pazite, kontejner smo postavili, priključili struju, ostalo je da priključimo vodu i oni će biti useljeni. Oni ga... Već smo juče razgovarali, treba da se prosto rečeno iskopa šahta za vodomer i da vodovod izvrši priključenje. To je rekla ova žena isto. Eto, to je. Znači, to će biti. Tako je.